ovo je dabar ćevap od metar. Punjeni ćevap. Punjeni ćevap. Tomo, koji su tvoji inicijalni utisci kad smo vidio, kad su nam dostavili ovo pre svega? Pazi, prvo, mogu samo da izvinuti. Ajde, redeci. Mi smo se prvo oduševili sa ovom čorbom, kako je prezentovano, kako je sve izgledalo. I ukus. Slažem se. Ovo je tri puta više od toga. Bukvalno je tri puta više od toga. Pogledaj, ja sam očekivao da će dobiti ćevap i nešto ono kao malo nekih priloga. Ne, znači ovdje imaš ćevap. Imaš, brate, lepinje. Imaš paradajz. Imaš ovdje luka. Odiš, urnebe, svigar urnebe ovdje. Imaš, brate, ovde. Pavlaku. Znači ovo je nevrlo. Još mi smo kao bili u fazonu, ajde poručujemo dve salate da nam ne bude suvo, znaš. Da, malo smo se prešli. Malo smo se više prešli. Znaš, ali kad kažeš kao kilo i 700, kao, pa to naš... Dok ne vidiš. Dok ne vidiš, ti vidiš šta je zapravo to. To je zaista nevjerovatno. Kako ćemo ovo da napadnemo, majki ti? Ti, brate, roke odatle, ja ću odatle. Pa šta nam Bog da? Gledajte ovo, ljudi, pogledajte. Gledajte ovo kako curi, a? Evo je ovdje kod mene isto. Brate, kako meso, je dobro. Meso punjeno, čoveče, sa kačkava. A vidi kako je ispečeno, znači jeste količina ogromna. Ispečeno da, je mnogo dobro ispečeno. Ja ne znam na koju foru ni ovo peku. Ne, no, ovo je perfektno ispečeno. Ali ovo stvarno izgleda ozbiljno. Hoćemo da probamo to. Brate. Prijatno, brate. Ajde. Ljudi, prijatno. Prijatno, gospod moja. Ovo je bukvalno kao punjena pjeskovica. Samo što je punjeni ćevap. Da, brate. Pogledajte, ljudi, kako ovo izgleda. Ovo je neverovatno. Mese, stvarno, ljudi, kuske. Opa! Vrhunski, vrhunski. Neverovatno. Pazi, realno, ovo je klopa za 4 osobe. Pa, ja mislim da je može čak i za 5 osobe, bez pretjerivanja. Stvarno je mnogo jako. Koliko mesa, brate. Ma mesa, sira, šunke. Koliko svega. Znači, stvarno, neverovatno je. Brate, nije ti dobro. Ljudi, ovo je prvi put u životu, da vidim Tomu. Da deluje kao da će da posustane. Brate. Beton.